Iz natpisa na kapiji seoskog dvorišta samo se može naslutiti šta se unutra događa. Iako većina njih nema ni 18 godina, posao na snimanju filma shvatili su ozbiljno. Međusobno su podelili uloge, napisali scenario, nabavili kostime i počeli snimanje filma o seoskom životu iz njihove vizure. Prosto priča o tim našim malim, odnosno velikim seljacima kome nisu bitne materijalne vrednosti, nego im je bitnije da ožene sina, da im se udaju ćerke i da imaju potomke, jer je za njih to najveće bogatstvo. Zavičaj je u stvari nastavak filma Seoske priče, koji su mladi glumci snimili prošle godine i na šta su veoma ponosni. Sve ovo izgleda dečije, ali opet izgleda previše profesionalno za naš uzrast. Većina od 30 učesnika, koliko ih je angažovano na filmu, već imaju glumačkog iskustva. Kao članovi amaterskog pozorišta do sada su pripremili nekoliko predstava, tako da im snimanje filma nije teško palo. Glumim Petriju, devojku koje roditelji žele da udaju, ali ona ne želi tog momka i spremna je na sve da bi odbranila svoju ljubav, čak i da i beži iz kuće. Mladi glumci kažu da za sada sve teče po planu i nadaju se da će tako ostati do kraja. Kada radiš ti nešto onako što voliš, kada trošiš neku pozitivnu energiju, onda je to sve lakše. Scene za potrebe filma uglavnom snimaju u seoskim dvorištima, u čemu im pomažu meštani Mišara. U moje vreme to nije bilo, a dobro je što se deca rade, jer to su ti naši stari običaji. Film Zavičaj trajeće sat i 45 minuta, a ukoliko sve bude teklo po planu, premijera je planirana za septembar.